negde oko 11 časova. Ovde sam na putu između Slavinje i Zatovaca, gde se asfaltira, radi put. To je projekat koridora, rehabilitacija svih onih putnih pravaca koji su tokom radova na koridoru bili ruinirani. Ove radove ovde izvodi pirotska firma Drumovi, tačnije izvođač radova je Tracy, a Drumovi su od izvođač se obraća na ovom delu puta. Je do sada 5 km.